Gdje ste ljudi, ja nas ponovno Serbian PC Gaming, danas igramo Agar.io. Da. Idemo. Ne vjerujem da će biti nove igrice s Lider.io, zato što... Ne. Da, zato što me laguje. Kao i Agar. A kad sam probao pre snimanja, nije mi lagalo. Na prošlom kom. Šta je ovo, šta toliko laguješ? Vidite. Znači, ne bi da psujem malo. Jebeni lag. Zbog jebenog laga sam se. A imam bolji komp nego što sam ranije imao kad sam snimao. Fuck! Dobro ljudi, hoće biti kraj tog nekog. Čekaj da vidimo skino neki. Dobro, onda ajde, vidimo se u sljedećem klipu. Ovo je bio jako kratak video, ali mislim da će se klip zvati jebeni fak. Tako da vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav svima!